Zaista mi je veliko zadovoljstvo da danas u Parizu pokažemo koliko su naši bilateralni odnosi između Srbije i Francuske zapravo odnosi visokofrekventne diplomatije u različitim oblastima. Od kulture, ekonomije, privrede, vojne saradnje i naravno strateške saradnje u oblasti evropskih integracija i u oblasti evropske budućnosti Srbije koja je jasno zacrtana i koja, čini mi se, dobija značajnu podršku i pažnju od strane Francuske. Posebno mi je zadovoljstvo da budem u Parizu samo nekoliko dana pre konferencije o kojoj je gospođa Ferrari već govorila, a koju je inicirao francuski predsednik Macron, u pogledu visoke konferencije ili konferencije na najvišem nivou, dakle između Evropske unije i partnera sa Zapadnog Balkana, koja bi trebalo da donese zaista važne poruke, pre svega imajući u vidu koliko je teška i zahtevna geopolitička situacija danas u celoj Evropi i u svetu. Nesumnjivo je da su se stvari mnoge promenile u Evropi. Nesumnjivo je da je rat u Ukrajini doneo nove izazove celom evropskom kontinentu. I da je skrenuo, čini mi se, još više pažnje na ono što je neophodno uraditi na prostoru Zapadnog Balkana, da bi taj prostor bio miran, stabilan i mogao da doprinosi evropskim vrednostima. Mislim da u Srbiji, i bez obzira na brojne specifičnosti koje mi kao zemlja imamo i neki skoriji istorijat našeg razvoja koji nije bio isti kao i možda razvoj nekih drugih zemalja, ali Srbija je pokazala da je potpuno privržena najvišim evropskim vrednostima, da je privržena konceptu Evrope kao zajedničkom, kulturnom, ekonomskom i demokratskom prostoru i prostoru mira. I mi ćemo zaista u narednom periodu, imajući u vidu da se i nova vlada u Srbiji uskoro formira, da posvetimo još više pažnje evropskom putu, da pojačamo reformski proces, da pokažemo strateško partnerstvo sa svima u Evropskoj uniji, a posebno bih rekla nastavimo sa Francuskom, ono što smo započeli uspešno i ono što mislim da zaista radimo na dobrobit pre svega građana i Srbije i Zapadnog Balkana, ali i Evrope u celini. Srbija i Francuska imaju svoje, kako se to uobičajeno kaže, tradicionalno istorijsko prijateljstvo i mi ga zaista sa puno poštovanja u Srbiji negujemo.